Poštovani gledalci, predstojeći vikend, tačnije petak i subota, šesti muzički motofestival u Kikindi. Razlog više da mi danas imamo goste, predstavnike motokluba No Limits, koji su danas sa nama i koji će malo pričati o ovom predstojećem susretu. Sa nama Duško Radaković i Jovan Blat, članovi motokluba No Limits. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Dobar dan. Svaki godine nekako u maju okupljaju se ljudi koji vole, ljubitelji adrenalina, brzine i svega toga, to sve zahvaljujući motoklubu koji u Kikindi egzistira već dosta dugo. Motosusreti u Kikindi već dosta dugo jesu tu, ali No Limits kao organizator šesti put. Kažite nam, sedište, eto ja ću se prvo vama obratiti, Jovane, sedište motokluba No Limits nalazi se na Starom jezeru. Tako. Vi ste inače najstariji klub u Kikindi, nastali se 2005. godine, ali tako? I do danas ste okupili izuzetno veliki broj motociklista, zaljubljenika u brzine, adrenalin i tako to, a koliko čujem bit će nekih novih. E sad, mene interesuje da li još uvijek ste tamo, da li vam tamo odgovara, kako ljudi gledaju na to Staro jezero kao destinaciju. Da, još uvijek smo tamo, mi smo sa opštinom postigli sporazum, dobili smo prostorije tamo pored udruženja sportskih ribolovaca, mi smo te prostorije uredili, opremili, tako da je to jedan sad sasvim fin, pristojan kutak za boravak nas i naših prijatelja i svih dobronamernih ljudi koji vole ono što mi volimo i mogu da dođu tamo da se druže sa nama. Vi ste prostorije videli smo, nedavno je bilo to svakog vikenda, tamo ima čorba, nešto se pravi, i zavisi ko to već organizuje. Pa onako fine su vam prostorije, samo da li vam je mesto baš onako dovoljno za motore kada se tu postroje? Pa dovoljno je, mi imamo dozvolu da članovi kluba mogu da uđu sa motorima u prostor Starog jezera, naravno nema divljanja, nema brze vožnje, nego prosto pristojno se dovesti do prostorija, ima sasvim dovoljno mesta, nas ima trenutno 25 ili 6, primit ćemo još nekoliko novih članova, sasvim dovoljno, nikad mi nismo tamo svi zajedno nagomili, što bi se reklo, ljudi rade, zauzeti su, tako da za nas koji se tamo skupimo sasvim dovoljno mesta. To kad ste rekli, s obzirom stice okolnosti, u blizini sam, pa stvarno nikada nisam čula da je to nešto turiranje, da je to neka vriska, da je to ne znam nija, što obično hoće da kaže da je kada su motoristi u pitanju. Ali jedno je sigurno, to je jedan civilizovan odnos prema svemu, bar to vas krasi, No Limits. Mislim, koliko vas pratimo svih ovih godina, imate tu neku osobinu da stvarno gledate da to uvrstite u red nekog kulturnog dešavanja, kao što su, na primjer, ovi motosusreti, kada nije bilo incidenata, bar do sada nikada nije bilo, ne pamtimo da je bilo nešto, da se pomerimo s mesta, što bi rekli, ali gledajte da je sve ta organizacija, znam da svaki jedan član od vas, kada su motosusreti u pitanju, konkretno, objasnit ćete mi zašto ove godine muzički motofestival, uvijek su bili motosusreti, nekako svi imate svoje zaduženja. Tako je. Mi zaista strogo vodimo računa u klubu da prosto dobili smo te prostorije od grada i obavezali smo se na određena pravila ponašanja koja svi moraju da se pridržavaju. Ko se toga ne pridržava, nema šta da traže klubu, to je prosto tako. Naravno, ni mi ne primamo baš svakoga. Svako ko dođe i izrazi želju da bude član kluba, naravno, prolazi neku malu proveru. Naravno, nije sve jedno sa kim idete na putovanje, 500.000 km, morate imati poverenje tog čovjeka. Tako da, prosto mi malo i proverimo te ljude koji dolaze, nove. Naravno, kad se oni dokažu, kao što se većina i dokaže, mi ih primamo kao punopravne članove kluba, oni koji nisu za to, prosto sami otpadnu, tako da, što se tiče konkretno ponašanja na Starom jezeru, to je tako i tako će biti dok je nas ovde i dok prosto drugačije ni ne sme biti. A s druge strane, možda je bitno reći da mi u klubu propagiramo bezbednost u saobraćaju, rade se mnoge akcije tog tipa, znači nije svrha da budete član kluba da dokažete da možete da vozite, ne znam, po gradu toliko i toliko, ili, znači mislim da je jako, jako bitno da mlađim generacijama se priča da je jako, jako bitna ta bezbednost u saobraćaju, pošto motor možda bude uživanje, a nažalost možda bude i nešto drugo ako niste dovoljno pažljivi, onako, mislim da je to jako, jako bitno da motoklubu, a pogotovo mi kao klub, onako propagiramo znači tu bezbednost u saobraćaju i članovi kluba su obavezni da se pridržavaju svega toga. Apropo toga, motoklub ima moralnu obavezu prema svojim članovima i svim poštovaocima motociklizma u vidu prvenstveno poštovanja strogih pravila i zakona, dajući repere drugima na naglašena važnost vožnja motora isključivo sa zaštitnom kacigom i svom pratećom opremom, koja će pre svega obezbediti vozača od sigurne povrede pripadu, a na neretko istom i spasiti život. Znam da ste radili akcije na trgu, znam da se često okupljate i radite neke edukacije, upoznajete decu
sa samom svrhom, u stvari ljubavlju prema motoru, šta je ono što može da snosi kao posljedicu ili ukoliko se ne pridržava ovih pravila. Tako da i tu imate pohvale od strane građanstva, s obzirom da vas polako već prepoznaju kao posebnu grupu, kao no limits. Pa mislim da je to jako, jako bitno, s toga što ako neko ima ljubav prema motoru i želi da vozi motor, a ne znam, ima relativno malo godina, onako, jako mislim da je bitno da se upozna na primjer sa bezbednostom u saobraćaju. Mi na primjer sve te akcije radimo zajedno sa saobraćajnom policijom, čak imaju ljudi iz policije koji su članovi, kad zovem, naše kluba i članovi neki drugih klubova, i u tom smislu ta akcija sinhronizuje. Sve ovo što mi organizujemo onako i ovaj susret, znači sve je sinhronizovano sa policijom i na taj neki način jako, jako bitno da prvenstveno mlađim generacijama onako prezentujemo, znači, tu bezbednost u saobraćaju i da biti član kluba podrazumeva određenu odgovornost. Odgovornost i prema članovima kluba, ali i odgovornost kao zove i prema svom gradu i odgovornost prema drugim građanima onako i na načinu kako vozite svoj motor. Da, ako vi vozite motor 150-200 na sat po gradu, a na leđima imate znak no limits, onda niko neće kazati taj i taj je vozio motor 200, nego će kazati oni iz no limitsa su vozili. Tako da mi zaista strogo vodimo računa da takvo ponašanje i da ne kaljate svoj obraz. Tako. Da, evo, kažeš, lepo svojim postojanjem i radom Motoklub želi da pruži adekvatan primjer mlađim generacijama. Ukaže im na negativne strane koje se s ovom povlači konzumiranje narkotika. Vožnja motora bez dozvole, neregistrovanog motora, kao i mnogi drugi opasne po život situacije u kojima veoma često mladi dolaze nesvesni loših posljedica. Na tim okupljanjima mladim vozačima skrećete pažnju. Pretpostavljam kako da se ponašaju u saobraćaju jer ne postoje autoškole koje će im tome dovoljno dobro naučiti. Da li, pošto je to jedno od pitanja koje mene zanima, u Kikindi autoškole postoji i obavezno, koliko smo čuli, da li postoji ta vožnja koja je, kada su kola u pitanju, da li to postoji za motore? U suštini ne postoji, bar ja kad sam polagao onako, pre nekih ne znam koliko godina, znači nije postoji, znači vi ste imali kao nešto da probate i sve da. To, ali većina naših autoškola nema kao zove ono motor. S druge strane, vi morate nekog da pozemite motor, da nosite one L tablice, da vi to kao nešto probate, znači u tom smislu ne postoji to nešto. A što? Kako bi trebalo. Pa ja pretpostavljam da naše autoškole, ljudi koji vode te autoškole, nisu na tom nekom finansijskom nivou da mogu da kupe, ne znam, ono, motor od 500.000 kubika i da taj motor može da se koristi za obuku. Drugo strane, pitanje je da li instruktori onako imaju položeno i da li su kvalifikovani za tako nešto, ali u tom smislu vratno taj segment koji ono nije možda adekvatno zakonski rešen ili možda jeste, a ne funkcioniše kao što treba, nadomestimo mi iskaz ove kluba, u tom smislu i konstantno, znači, postoje te neke akcije, ako te akcije se rade, znači, sa osnovcima, sa srednjoškolcima, upoznajemo ih onako sa problematikom motora, motosporta i svega toga, znači da je postavno za zaljubljenici, ali s druge strane da nauču da poštuju pravila. I nikada brže od života. Pa mislim da je to najbitnije, znači motor može da bude savršen onako ugođaj ako poštujete neka pravila, ako ne poštujete može da bude nešto jako opasno. Kako da ne, kažete mi, članovi kluba su sušta suprotnost stereotipima koje često prate motocikliste, da li nailazite na te stereotipe? U smislu, svi mi smo obrazovani porodični ljudi, okrenuti tradiciji poštovanja rock'n'rolla i motociklizma, propovjeda sigurno prave vrednosti, pored slobode, familijarnosti i uzajamnog poštovanja. Iako bajkerima kruže priče, da su to najveći delom loši momci koji prave probleme po putevima, alkoholizam i sve. To se suočavate sa tim, verovatno kada naiđete negde, ipak je to grupa od petorica, šestorica motorista kada naiđe negde, evo sad tu ispred Narvika. Čak i više, da. Da. Pa ima naravno tih stereotipa, za to su zaslužni Hollywood i filmovi o bajkerima koji su naravno takvi kakvi jesu. To je daleko od istine. Istina, prava istina da svega 1% tih nas koji voze motocikle se bave tim takvim nedozvoljenim razvojima. Oni su organizovani isto u motoklubove, ali to nisu motoklubove klasičnog tipa, to su kriminalne organizacije i oni su pre izvesnog vremena čak na kontu toga napravili mali prišivak 1%, 1%, i svaki od njih nosi to ovde na prstuku, da bi pokazali svima da su, da, mi smo ti 1% koji nisu dobri. Stvarno. Da, tako da, naravno, toga kod nas još nema u toj meri. Mi se, evo, trudimo da poboljšamo tu sliku o ljudima koji voze motocikle. To je hobi kao i svaki drugi. Malo skuplji. To sam htjela ispitam. Koliko je skupa ta ljubav? To je istina i mnogi od nas puno toga žrtvuju.
ali ljubav je ljubav i zato zahteva i žrtvu, tako da prosto ako se rešite da je to to, onda neke stvari morate da, pogotovo u ovom našem društvu koja nije prebogata, da neke stvari korigujete i da neke stvari i da se odreknete. Pa zato je taj neka zrelost u pitanju, s obzirom da klub No Limit se okuplja, kao što ste rekli, prilike 25 aktivnih članova koji se okupljaju i dolaze, ali većinom su to bajkeri koji su kupili svoj prvi motor, možda su hteli kad su bili mlađi, ali sad su stasali i nekako došli do tog nekog svog, da kažem, nivoa kada mogu i novčano sebi da obezbede, da ostvare neku svoju davnu ljubav. Upravo tako. Ima puno ljudi koji su naravno prešli sve one faze bajkerske od prvih automatika, APN 4, pa... APN 6, jel? APN 6, da, sve to. A naravno ima i nas koji smo... A Pony Express? I Pony Express. Naravno, svi smo mi to prošli, ali prosto neki ljudi imaju drugačiju filozofiju, pa onda su čekali svoj motor 20 godina, ali su ga dočekali. Svi smo mi u suštini isti, nije bitno šta vozite, bitno je da volite i da nas spaja ista ljubav prema tim prosto, nekako bih rekao, mašinama. Ja kažem često mašinama, da li to grešno što kažem? Ne, nije grešno, ali ja znam ljude kojima je žao što njegova mašina ne može da uđe u njegovu spavaću sobu. Mislim, bukvalno, da, kaže, isterao bi ženu, a stavio bi motor na krevet. Da, imate slika. Da. Moguće da ta ljubav može baš toliko da ode do toga. Pa ima svašta. Fanatizam. Pogotovo zimi ljudi baš vode računa o svojim motorima, kada ne može da se vozi, kada je on vrlo osjetljiv, bude ih i pod dnevnim sobama. Porodi se u garaži. Da. Moj auto je, na primjer, napolju, a motocikl je u vrajene garaži, tako da tu nema. Pa kad ste radi o Harley, mislim, nemaš to tek tako da se ostaje koji kudi, jel te? Da, tačno. Vaš je Kawasaki Vulcan 2003. Ili još uvek taj ili nije? Nije. Prošle godine je drugi motor. Isto je Kawasaki, samo što više nije cruiser. Sad je sport touring motor. To je Kawasaki 1600 kubika ZZR. Aha. Da vas pitam. Vi ste zamenik pokrajinskog sekretara za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Kažite mi, kako ste došli danas u Kikindu? Ja sam uzeo nekoliko dana godišnjeg odmora. Kolima? Ne, uzeo sam godišnji odmor i došao sam motorom, danas je četvrtak, ja sam došao u utorak, popodne, predveče, sam motorom, ja kad je lepo vreme, ja konstantno kad zove motorom, dolazim, a s druge strane moram priznati da i motorom idem na posao. To sam htjela da vas pitam, idete na posao? Da, iako postoje ono, to što je Jovan rekao, postoje predrasude, u smislu kada se pojavite tamo, kao sad vi ste kao, ne znam, neki funkcioner i tako nešto. Ali s druge strane, ja volim se šalim, pošto moram priznati da nam neke kolege koje se bave sličnim poslom kao mi pomažu. Ja se sjećam da je, ne znam, bivši guverner na Narodne banke isto vozio i koji je bio profesor na ekonomskom fakultetu, mislim, gospodin Šoškić, je isto bio, znači, neko ko vozi motor. Imamo tada priliku da puno se piše i po našoj štampi o grčkom ministru financija, o Varoufakisu, koji isto dolazi na posao sa motorom, koji je isto doktor nauka, profesor na fakultetu. Pa Putin je najžešći bajker, jel te? Pa da, u tom smislu je možda jako bitno reći, da te predrasude, ono, veoma često su neosnovane. Većina ljudi se bavi nekim profesijom, ne znam, imate ljudi koji se bave, ne znam, i umetnošću, i kulturom, i naukom, i koji su profesori na univerzitetu, znači koji imaju iza sebe neke zavidne i karijere i poslove i sve to, ali imaju ljubav da voze motor, onako. Tako da i mi u klubu imamo, raznih profila, ljudi se bave razno raznim poslovima, imaju neke svoje živote i profesije, a u suštini na nas skuplja ta znači ljubav prema vožnji i prema motorima, onako, i to je ono što je bitno i značajno, i na taj neki način možete da sklopite i uklopite ljude različitih profesija u tako nešto, na primjer, kako je to u svetu, tako je to kod nas, i mislim da sve manje i manje onako postoje predrasude. Možda je, na primjer, zanimljivo, ne znam, kada mi pravimo te naše vožnje po gradu i sve to, da ljudi izađu, da to prosto reakcija bude pozitivna, i na primjer, zanimljivo je da naši stariji sugrađani, na primjer, njima ima to zanimljivo, zato što se prosto šalje jedna drugačija poruka u vezi vožnje i u vezi motora. To je večito ta neka mit. I sigurno ste donekle, dobar je taj osjećaj. Oni ko ne razume motor, ne može da razume ni ono što mi pričamo. A to je onaj adrenalin koji hteli ne hteli. Neki put date sebi oduška pa na otvorenom nekom putu da osjetite tu brzinu i vetar.
Pa ono, moram priznati onako da da, ali retko. Znači u tom nekom smislu nekad imate tu neku želju, onako prvo naši putevi nažalost nisu da, baš najadekvatniji za tako nešto. S druge strane, onako, prosto mora da pazite na neke te, znači, ograničenje, vi ste učitelj u saobraćaju, iako vas nekad to nešto ponese, prosto gas vas vuče, pa vas vuče, onako, ali u tom smislu, znači, to je veoma, veoma retko i pošto se, baš se trudimo da, poštujemo, onako, i zakon i propise, s toga što je to pitanje poruke. Znači, nije pitanje da li imate tu neku želju ili nemate, sigurno je da imate, ali ako ste, kao zove, odgovoran čovek, ako ste deo, ne znam, kluba koji propagira tako nešto, mislim da ne bi bilo odgovorno da sad se jednostavno ne propagirate nešto, da niste pri tom ne poštujete. Znači, u tom smislu, naravno da se poštujete neki propis, u druge strane, i kad se putuje, ima tu i autoputeva gde može malo onako da se malo onako da sebi oduška, na primjer, u zapadnoj Evropi autoput je do 130, ovako možete malo brže da vozite, tako da u tom smislu postoji neka mogućnost. S druge strane, kod nas postoji pista navak, onako, kod pećinaca, znači u tom smislu postoji, ono, kad možete da ide da vozite motor na pisti, da probate, znači na taj neki način postojate neke mogućnosti, znam neke druge zemlje isto imaju te neke mogućnosti, i u tom smislu to vam je možda prilika da odete na pistu koja je postao adekvatna za tako nešto i da isprobate svoj motor. Znači, u tom smislu to bi trebalo tako da funkcionira. I sebe, naravno. Jovane, kako to u Americi, s obzirom da znam da ste motor iz Amerike? Da, moj motor iz Amerike, Amerikanac pravljen za američko tržište, nekim čudnim putevima dospeo do Evrope i ja sam ga ovde kupio. Jeste putovali vi tamo? Ja sam mislila ste vi baš bili. Ne, ja sam ga kupio iz Budimpešte, čovjek Kanadjanin koji radi u Budimpešti, kod njega sam ga uzeo. U Americi je kult čopera i nastao praktično. I prvo što vas, kad spomenete Ameriku ili neke od velikih festivala koje se tamo odigravaju, Sturgis ili Daytona, vi pomislite o 250-300.000 Harleja koji su tamo negde onako gomili i po koji sportski motor. Kod nas je to drugačije, što zbog verovatno temperamenta naših ljudi, što zbog finansijske situacije. Potpuno obrnuto, mi koji vozimo čopera smo u manjini, čak i u klubu, ja mislim da smo u manjini, debeloj. Sad ćemo primiti 2 ili 3 nova člana koji voze čopere, da bi ćemo malo ojačiti tu čopersku sekciju. Što se tiče tih motora, oni se voze na malo drugačiji način, pogotovo ovo što ja vozim, Harley Davidson nije motor građen za brzine, mada ima i takvih modela, to su novi modeli. Ali ovi klasični koje ljudi poznaju i koje prosto asocijiraju na Harley Davidson, oni se voze onako lagano, što bi mi rekli, do 120, to je to. To je motor koji je težak, on je masivan i uopšte nije sve jedno kad vas veter udara pri tim brzinama. A da, nemate onaj otpor kod ovih brzinskih, to jeste imate otpor, a oni nemaju. Nas koji vozimo takve motore, prosto veter udara direktno u grudi i uopšte nije jednostavno. I čak nije ni prijetno. Sve preko 150. Da Mickey Rourke uživa u onom filmu Marlboro Man i Harley Davidson. Uživa, ali pitanje brzine. To što Jovan kaže, to je sad pitanje brzine. Vi, na primjer, motor, znači od neprilike od 90 do 110, da vozite, to je idealno onako i to je one fantastično uguđaj, pogotovo kad je lepo vreme, i onako s vazduh, onako, prosto, kad je toplo, to se prosto osjeti, onako, i to je ono fantastično. Preko svega toga, jak je otpor vazduha i onako, ja volim da se šalim, to budete kao zastavica, otprilike. Da, oni mogu da polegnu na njihov motor i onda vazduh ide preko njih, ja nemam gde da polegnem, vazduh ide direktno na mene. Tako da nije prijatno i onda smanjite gas i uživate. Da li se to vidi temperament? Vi vozite brzi japanski motor, a vi vozite američki opušteni i verovatno je to i temperament, što kažete, drugačiji. Znam kada su motor susreti da jednom sticam okolnosti imao sam majicu na kojoj je pisao Harley Davidson. Znam. Onda se je bilo. Ja vidim tako veliko. I onda je bilo ono kao, šta sad ona tu ne... Tačno sam vidjela ljudi koji su zaljubljenici u te brze motore kao što vozite vi. Ima tu nekog rivalstva između tih marki kad su motore pritanje? Pa ne bih ja to nazvao rivalstvom. Više su to čarke između drugara. Da, Java, ko vozi Java ili Yamahu. Čekajte, koji je najgore Maha? Jel sam pogrešila? Suzuki, jel te? Zavis koga pitam. A koga pitam? Bolje da čutim. Pa nije to rivalstvo. Ljudi su prosto drugačijeg temperamenta i to je sasvim razumljivo. Neko voli ta ubrzanja i te performanse koje imaju sportski motori.
to meni uopšte ne leži, niti mom temperamentu, niti mom izgledu. Ja sam, ljudi koji me znaju, ceo život sam bio ovakav i baš juče sam seo na drugaru sportski motor i samo mi je rekao, siđi, molim te, uopšte ti ne stoji. Znači mi tog. Ja to znam, ali ja to čisto treba sam da sednem i da vidim. Ja se ne osjećam prijatno kad sednem na sportski motor i nikad nisam ni vozio sportski motor, niti imam nameru. Nikad? Ne, nikada. Sad ste me baš, prosto imam osjećaj da ljudi, jer ste vi probali Harley Davidson? Ne, ja sam imao priliku, u Beogradu su nekoliko puta organizovali Harley Davidson, znači prodavnica Harley Davidson za Srbiju, i organizovala nekoliko puta vožnje, ja sam išao na te neke vožnje i tako da sam imao priliku skoro sve modele da probam i da vozim. S druge strane, ja sam naučio da vozim na kruzeru i sad otprilike se šalim dok sam još uvek mlad, onako, više po znacima navoda nego drugačije, da malo da vozim motor koji onako ima moći i snage, pa pretpostavljam da ću za koju godinu da promenim, da ponovo se vratim kao za nekom čoperu ili kruzeru i onako do kraja života ću uživati u tako nečem. Ima Ducati u Kikindi? Vozi neko Ducati? Ja mislim da. Kažu da je najjača mašina, jel te? Jedan namerava da ga vozi, ali još uvijek nije. Evo, ja mogu da kažem da sam imao priliku da budem u Bolonji, da budem u Ducatiju, da im kako to priliku izgleda, tako da ovaj put me naveo, to je bio sam nekom putu i onda sam imao priliku da odem do Bolonje, do Ducatija, mislim da je to zanimljivo iskustvo otići tamo, da vidite fabriku, muzej, onako njihovu prodavnicu i to onako fascinantno izgleda. Valentino Rossi je vozio jedno vreme Ducati, jel ti sad jezio Yamahu? Da, on je provozio Yamahu, pa onda kad zove bio Ducati, pa Ducati nije pokazio neke rezultate, pa se ponovo vratio u Yamahu, ali evo sad vidimo ove godine da Janone i Dovizioso koji voze Ducatija su onako konstantno onako pri vrhu uvek ili postolju ili među prvih pet, tako da Ducati onako polako vraća taj neki svoj uticaj i to nešto što je imao. Mislim da je to vratno bitno i značajno reći da je Audi kupio Ducati, u tom smislu ono imaju tu neku finansijsku stabilnost onako i pošto imaju tu neku stabilnost onda prosto mogu da se pozabavimo. To je onda mogu da se pozabavimo motorima, a Italijani su ono, ne znam, neko ko ima stila i drugi stvari koji ima priliku da bude u Italiji, tamo vidite onako da je ta ljubav prema motorima fascinanta, tamo ne postoji mesto gde ne može da vidite mlado, staro, ne znam, ono, gde svi voze motore s leve, s desne strane. Spajhiste ljubav. Tako da je to onako, to je kod njih hvatno način života onako i u tom smislu nije ni čudno zašto su, na primjer, vrhunski motociklisti onako ili Italijani ili Španci, znači u tom smislu tamo gde prosto postoji onako tradicija svega toga i gde je potpuno normalno da vidite nekoga, na primjer, ne znam, od 18 godina da vozi motor, a da vidite nekog ljudi 70 nešto da vozi motor, tako je. I nije bitno da li je onako muško ili žensko, mislim da svi voze. Pa to kad kažete kada se ovi moto susreti, ovo moto kupljeno, to je jedna stvarno velika manifestacija u Kikindi, jer vidimo šarolik svet. Vidimo što kažete ljude, sećam se da su dolazili iz Engleske sa pticom na ramenu, čovjek koji ima nekde oko 70 godina i kaže sad sam se našao u ovoj priči i sad mi je ovo predivno. Kompletno je to uniforma, to je stil života i to nije više da izgledam fascinantno, nego je prosto to najjednostavnije da se obučem i to je, da, on tako živi. On je kompletno i kuhinje imao na tom motoru, onda indijanski ona pera, ono sve što nosi sa sobom kao posebna priča. Mnogo je zanimljivo, sećam se da smo jednom radili, došli su vrlo neobični meni bili tada, ja sam radila za radio Kikindi, onda smo pustili iz kola, oni su turirali i crtali su po asfaltu točkovima, zadnjom gumom. Uglavnom, su se zaustavili, čovjek je imao maramu, naočar i gore maramu, nizak, izrazito nizak rastom, pored njega ja nisam videla višeg čovjeka od tog čovjeka, pored njega samo brada, isto marama, naočar. Kad su skinuli naočar, oni su samo imali da se vidi, sve prašine je ostalo bilo i kad je spustio maramu, tačno se videlo ovdje. Ja gledam, rekao, posle sam upoznala ljudi iz Subotice su, i to su velike zaljubljenici, mislim da Subotični baš jako vole motore. I kaže, on vozi Falcona, Moto Guzzi, ne znam već marka šta je, već, kaže, tako se prepoznaje pravi bajker. Znači, te, kaže, ti pregibi na čizmama redovno su od pršinčine, žestoke, pantalone, isto gde se tu spuste, pa to, i po tome. I kaže, zadovoljni motorista, onaj koji ima mušice po zubima. Ja se smeje dok vozi. Ja nisam, oni su kumovi inače, i bukvalno ovi njemu pomaže kad se popne na motor. To je bila priča, ono baš, doživljaju sa njima razgovarati. Motor spaja ne spojiva. Ja sam tada pitala da li pravi bajker živi životom bajkera i kada dođe na motoskup, znači na tom motoskupu, on živi pod onim šatorom. Ili, tada je Narvik bio aktualan, to je stradile su sobe, kaže ima neki bajker koji ostave motor tu i dođe gore soba, pa to mi nikako nije bilo spojivo. Pa, imate različitih tipova ljudi, većina je ono, klasika, šator,
Pa to je pravi bajkerski život, jel te? Mislim, u tom nekom periodu kada vi date sebi godišnji odmor da odete i onda normalno... Pa znam, ali to je možda i predrasuda, znači u tom nekom smislu. Možda neko želi da putuje, ne znam, ako gledate putopise po tim nekim časopisima, većina tih nekih ljudi spava u nekim hostelima, hotelima, znači ne pravite neke ture, ne spava pod šatorom i na taj neki način to otprilike funkcioniše. Znači, da li neko će spavati pod šatorom ili neće, to sad za zavisnosti od... Sve individualno, naravno, dobro to stoji. Ali, znači, postoje ljudi koje, ne znam, ima dobar hrvatski časopis, možemo da ga reklamiramo sad, Moto Puls, tamo konstantno ima neki putopis i onda vidim da ljudi koji šalju te putopise, koji putuju po svetu, da, po Evropi, onako, da. Spavaju, ne znam, konstantno po nekim, znači, ili hotelima, ili hostelima. U stvari, imate emisiju na Travel Channelu, kako se zove, Call, jedan Britanac, onako, koji isto putuje po svetu, vozi motor, isto onako pravi odlične emisije, isto, na primjer, koristi hotele i ima, na primjer, svoju ekipu koja to ide s njima, i to otprilike tako funkcioniše. Znači, možete spavati i pod šatorom, možete spavati u nekom hostelu, hotelu. Znamo li, to je to, gledajte kako mi to grand fancy motorista, daj vi znate poprijete vaš motor. Kompletno sve da ga raštrim. Pa ja lično onako ne znam da ga popravim, ali postoji kad zove nešto što je sigurno tačno. Prodavci automobila više znaju kad zove od kupaca automobila o automobilima, a kod motora ja verujem da kupci motora više znaju od prodavaca kad zove o motorima, o svemu tome. Tako da sam siguran da spadam u tu kategoriju da znam više od prodavaca motora, ali nisam toliko kompetentan da mogu da popravim svoj motor, ali znam otprilike šta je, tako da mogu majstoru puno upućenije da kažem šta je i u čemu je problem, onako da to možete popraviti. To vas pitam zato što ste generacija negde otprilike i sećam se kada su sklepali prve kroserice Kikinde, sklepali su ručno. Kada je bilo takmičenje u Banatskom velikom selu, Ruskom selu, gde je bilo prvo ono kroz takmičenje, kada su momci, sećam ih se, baš onako, deo po deo sklapli, pa im ostane auspuh, koje kude. Ali, a sad kad pitam, radeći ovakve emisije, pitam ljude, da li znaš svoj motor od početka do kraja? Evo čemu se radi. Ja sam uvijek pristalica toga da svako radi svoj posao. Ali da li, ako ste vi negdje, izvinjam se sad na putu, pa vama nešto... Uvek bude neko ko je među nama, ko je stručniji od ostalih. Eto. A postoji solidarnost. I to je dobro. Znači, još uvek i dan danas, ja mislim da je to svima, mi kad srećemo sa kolegama na putu, mi se uvek javimo jedni drugim. Iako se ne poznajemo, ne znam ni ko je ko, onako uvek onako mahnete rukom i mrnete kad zove kacigom, onako i na taj neki način to postoji. Drugi stane, siguran sam, u bilo kom mestu, ne samo kod nas, nego vratno i u svetu, imate problem s motorom. Ja sam siguran da će bilo koji drugi motorista da vam pomogne, da vam učini. Znači, u tom smislu postoji ta neka solidarnost, onako i dan danas je to tako. I mislim da nije onda neophodno da znate neke stvari, s toga što ćete u bilo kom mjestu na svetu pronaći nekoga ko je zaljubljenik i ko će da vam pomogne i ko će onako biti korektan onako prema vama u svemu tome. Pitanje putovanja motorom i kvarova i spavanja i svega ostalog je i pitanje logistike. Vi ne možete na svom motoru nositi alat koji vam je potreban, ne možete nositi rezervni točak. Imate problem ako hoćete da spavate na polju, treba da nosite šator, treba da nosite ćebe, treba da nosite pribrze. Da, hiljadu stvari, da. Hiljadu stvari. Kao onaj čovjek što je poneo. Da, postoje ljudi koji prosto hoće da uživaju u vožnji, a ne da nosi sa sobom čitavo brdo. Iz tog razloga, naravno, postoje moteli i hoteli gde može da se spava, a isto tako i Bogu hvala, u svakom mjestu ima bajkera koji, ako se nešto pokvari na nekom od motora, oni preskaču pomoć. Ja otvaram servis za popravku motora. Tako da dođete kod mene, evo, otvaram ga sljedeće nedelje, šalim se. Ali mislim da u Kikindi nema servis za popravku, striktno samo motora. Ali imam puno bajkera u Kikindi, trebalo bi nam tako nešto. Ovu ideju ćemo da sankcionišemo, pošto ću ja da je sprovedem. Nema, ali to je naši drugovi koji popravljaju automobile, koji znaju da popravljaju motore, pa nam onda oni čine uslugu, pa nam pripomažu uvijek svega toga. Priča nikad kraja. Kad su motori u pitanju, mislim, verujte, ne znam šta vam neće postaviti kao pitanje. Sad mi je interes ovaj susret. Ovoga puta ste rekli 6. muzički motofestival. Vi ste, Duško, rekli jednu jako lepu priču, to ste mi pre nego što smo krenuli emisiju, da razgovaramo o emisiji, rekli ste mi da je vrlo bitno da to što se plasira na motosusretima bude vrlo aktualno. Da biste imali što veći broj onih koji su došli, koje to interesuje, u stvari mladi na mladima sve to ostaje, objasnite mi. Zašto SARS, a ne SMAK? Evo, sad ću pokušati da objasnim. Prvo bih htio da kažem da iskažem zahvalnost onako opštini Kikinda i predsjedniku Marku, koji nam je pomogao finansijski, pošto bez opštine ne bi bilo moto susreta. Ja ovaj način želim da im se javno zahvalim na svemu tome.
S druge strane, mislim da je jako, jako bitno značajno da ta manifestacija bude u turističkoj ponudi grada Kikinde i u tom smislu mi smo na taj neki način krenuli da razmišljamo. S druge strane, mi kao klub smo iz godine u godinu rasli i bili nekom višem nivou. I onda kada smo razgovarali o svemu tome, onda smo želeli da izđemo iz nekog klišea moto susreta, pošto na naše kolege koji voze motore iz drugih klubova ili susednih država, da li Rumunija, Mađarska, a imamo najave da će doći iz Rumunije, iz Mađarske, iz Austrije, iz Nemačke, iz Bosne, naravno. Znači imamo najave da će doći drugi klubova i oni bi svakako došli, pošto za njih taj neki muzički program nije prioritet, za njih je prioritet onako da vide s kolege, da se malo druže, da taj neki način naprave sebi ugođe. A pošto je opština Kikinda znači glavni sponsor ovog susreta, mi smo na taj neki način želeli da se odužimo građanima Kikinda i da napravimo program koji zadovoljava naše sugrađane. I u tom smislu smo i rekli da to bude muzički moto festival i na taj neki način smo želeli bendovi koji će biti gosti da odgovaraju tom nečem. Po nekom mom mišljenju, kao nekom ko je ljubitelj muzike i ko ceo svoj život prati muziku, onako, mislimo da je u Srbiji trenutno SAR svetom band broj 1, u smislu popularnosti i svega toga, ne bih ja da ulazim u kvalitet muzike i svega toga, to je za neke druge. I, znači, SAR u petak 22. znači, svira, a u subotu glavni band će biti ovaj Feud isto iz Beograda. Znači, u tom smislu smo želi da našim sugrađanima ponudimo jedan kvalitetan muzički program. Pored ta dva glavna i udarna benda, onako bit će to i neki drugi bendova, tako da sam siguran da će moći velik broj naših sugrađana da zadovolje neki svoj muzički ukus i na taj neki način zajedno sa svima nama na jedan fantastičan prostor, u prostoru Starog jezera, da zajedno uživamo. Mi iz kluba smo se dogovorili da te cene karata budu veoma popularne. Cena karata će biti 200 dinara, mislim da to po danu. Mislim da je jako, jako bitno reći da u ovim vremenima krize vi ne možete gledati vrhunske bendove, čak ni u Beogradu, ni bilo gde za tu neku cenu, ali na taj neki način smo želi da se odužimo i sugrađanima i opštini Kikinda, a s druge strane da napravimo jedan lep ugođaj, da svi naši sugrađani, pogotovo možda mlađi, imaju priliku da vide kvalitan muzički program u Kikindi. Drugi sam, koliko ja znam, SARS u ovom delu, kad zove, nikad nije svirao i imamo najavi susednih opština da će velik broj ljudi susednih opština da dođe. Pogotovo s toga što je popularna cena karte, znači organizuje se vas četvoro, petoro, sedete u auto, podelite gorivo, dođete, znači za nekoliko stotina dinara možda imate savršen provod i ugođaj. Nadamo se da će nas i vreme poslužiti, ali pravi ljubitelji onako svega toga, pogotovo muzike, mislim da je malo kiše, onako ili tako nečega, neće smetati. Siguran sam da će bendovi i SARS i Feo da naprave savršen ugođaj, da će biti odlična svirka. Nadam se da ćemo mi kao Kikinđani i kao gosti napraviti njima jedan dobar ugođaj. S druge strane, jako, jako bitno da pošaljemo poruku da smo mi jedan grad koji je otvoren, tolerantan, onako koji može da onako tako nešto napravi i siguran sam da će ta poruka biti adekvatna i da će oni sa svojim nekim drugim kolegama iz nekih drugih bendova onako da razgovaraju, tako da ćemo svake godine moći građanima opštine Kikinda, uz podršku naravno opštine Kikinda, da pružimo adekvatan muzički program. I u tom smislu smo, kad smo razgovarali o bendovima, smo i razgovarali da to budu bendovi koji su trenutno aktuelni, da su to bendovi koji onako snimaju redovno, koji izdaju neke nove albume, na taj neki način da prosto sugrađani imaju priliku da gledaju bendove koji su na vrhuncu svoje karijere i u tom smislu smo zašto je, na primjer, nije Smak, a zašto je SARS. A doveš ste vi Smak, tačno znam. Pa, na taj neki način... Makar na nekoj žurci. Ako ne Smak, onda zizi to. Pa, u tom smislu, znači, kao što smo rekli, mi rastemo kao klub i sve to. Naravno, ne, ako budemo u nekom višem nivou posle nekog vremena, onako uz adekvatnu podršku, to što kaže Jovan, možemo dovedemo i neke strane bendove, to uopšte nije neki veliki problem. Naravno, ako su ti bendovi na turneji, ako imaju neki aktualni materijal, znači, u tom smislu možemo da deo turističke ponde Kikin da bude muzički moto festival, da možda traje i duže, da ne bude samo dva dana, na primjer, nego da bude možda 3-4 dana, da svaki dan bude, kao zove, udarni dan. Mislimo, na primjer, vi vidite šta je Novi Sad sa Egzitom napravio, kao i grad Novi Sad, da ima i finansijskih onako koristi onako za ove, znači i grad i za, znači one koje se bave određenim segmentima u gradu. S druge strane, ja imam informaciju da prošle godine za Dane Luda je velik broj građana iz Rumunije dolazio da uživa u muzičkom programu i znam da su, na primjer, svi naši butici, kafići, onako prosto to onako u finansijskom smislu osjetili. I jako dobro osjetili, da. Naravno, i u tom smislu naša ideja, pošto
Kikinda je grad na dve granice i bez saradnje i ono, druženja i komunikacije s komšćama iz Rumunije i Mađarske, prosto mi ne možemo da živimo i u tom smislu je ideja da ovo postane deo turističke ponude grada, da u tom smislu, znači, da se to zove muzički moto festival, mi smo to još ubacili Kikinda 2015. Znači da svake godine to bude na nekom višem nivou. Naredne godine ako budemo imali adekvatnu finansijsku podršku, onako ideja da možda bude 3 dana, da možda na primjer prva 2 dana bude kao samo možda muzički onako aspekt, da treći dan možda bude moto, ali to su sve stvari o kojima ćemo razgovarati, dogovarati se i praviti koncept svega toga. Ali ćemo se uvijek truditi onako da bude nešto što je aktuelno, nešto što je ono trenutno najinteresantnije onako u populaciji. Znači, mi smo sigurni da će nekoliko stotina možda motociklista doći na susret, ali nam je želja da što veći broj naših sugrađana onako ima priliku da vidi jedan vrhunski bend onako na vrhuncu svoje karijere. Da, najaktivnije moguće, da. Par excellence, što bi rekao Izet Pazlinović. To što ste rekli, očekujete verovatno u toj saradnji priči, verovatno znate od prilike, znamo da su motosusreti u Kikindi bili zabeleženi da bili 700 mašina na nekim od motosusreta. Da li očekujete i sada taj neki malo veći broj bajkera sa strane, u tom dogovoru, verovatno su... Mi uvek očekujemo veliki broj ljudi, ljudi se najavljuju, onda se nešto desi ili bude loše vreme ili nešto, pa nije vreme. Jeste li u onom sistemu, u onom što, gde motoklubovi organizuju i kada, na onom planu održavanja motosocijacije Srbije? Da, motosocijacije. Kao članovi motosocijacije Srbije imamo tačan raspored kad održavamo susret. Nema poklapanja. Molim? Nema poklapanja, izvijam se. Ima poklapanja, ali u smislu da obično jedan bude susret na severu i jedan na jugu, tako da ljudi koji gravitiraju prema tim centrima budu bliže. Eto, jedino u tom smislu. Prosto ima nas mnogo, preko 45 klubova imamo u motoasocijaciji i prosto nema mesta za sve. Pa da, vremena u toku leta. Pa sam da tako napravilo da jedan klub sa juga i jedan klub sa severa imaju isti vikend da bi ljudi prosto mogli koji su sa severa da idu bliže, a ovi sa juga opet dole. Šabac je isto, znači taj vikend, znači Šabac i Kikinda su onako organizuju motosusret, s tim da ono po programu koji imaju, a mislim da je naš program vjerojatno najadekvatniji i moram reći da ćemo vjerojatno po nekim našim procenama i odat ćemo na drugim motosusret, evo kolegi su bili prošle nedelje u Drenjaninu, gde to ušte nije bilo nivou kako je to bilo pre 5-6 godina. Siguran sam da Kikinda sa ovom ponudom onako će imati, ako ne najbolji, ali vjerojatno među najboljima onako skupo u državi. Znači u tom smislu i na taj neki način naši sugrađani mogu da budu ponosni iz toga što ovo što radimo, pokušamo da radimo na jednom vrhunskom nivou. Mi imamo priznanje motosocijacije Srbije kao jedan od najjačih skupova. Na daleko smo najboljem mestu, imamo idealno mesto za to. Strogi centar grada, ali je oaza, neometan, svima je dobro, ne pravimo probleme niti mi građanstvo, niti građanstvo ljudima koji spavaju tamo, prosto savršeno mesto za odmor. Postoji samo još jedno mesto u Srbiji, Užice, koje ima isto jako lepo mesto, ali ipak nije kao stari jezer. Bela crkva, oni isto imaju na jezerima, jel te? Imaju na jezerima, ali ipak nije kao kod nas. Nije tako urbano, određeno kao što kod nas stari jezera. Samo još da se zamolim, s obzirom da je emisija, kao što rekoh, nikad kraja, stvarno je dobro o ovoj priči, svemu tome. Kažite mi, petak, okupljanje, dolazak, pasulj za građanstvo, jeste nije 200 dinar ulaznica po danu, jel te? Tako je. Ručak je, odnosno, da, ručak, kasni ručak je za bajkere koji dolaze iz daleka. Dobro, to da znamo, da. Naravno, sve što ostane, ko se tamo bude zatekao, naravno da će jesti. Subota, doručak za bajkere, već je tamo negde oko 2 sata počinje zbivanja. Imaćemo ove godine, posebno da naglasim, karavan oldtajmera koji imaju skupu Miloševu. Negde 80-ak vozila će u pratnju policije i naših drugara iz kluba doći na Staro jezero, tako da to će biti jako atraktivno i ja pozivam sve ljudi da dođe da to vide. Posle toga idu bajkerske igre od 4 do 6. Umeđu vremena, naravno... Fijuk vodi, jel te? Fijuk vodi, da, klasika. Čovek koji je držao atmosferu fantastično. Čovek koji je držao atmosferu i koji jako voli Kikindu, jako voli Staro jezero i svima je pričao u Zrenjaninu kako je to dobro. Naravno, na razglas, ne ovako. Kako je to sjajno i kako će imati sjajan provod u Kikindi za samo 200 dinara. 200 dinara je po danu, vi možete da dođete ujutru, da platite ulaznicu, s tom ulaznicom da se vratite uveče, niko vam neće reći, ući ćete naravno bez problema, samo čuvajte svoju ulaznicu i to je to.
Znači, u traka će biti oko ruke, znači u tom smislu možete da ulazite i izlazite kako želite. Ulazite i izlazite bez problema, znači niste vezani da morate ceo dan biti, prosto dođete, naravno, od šest je čuveni defile po gradu. Eto, znači, u subotu. U subotu, 23. maja, od 18 časa. Od 18 časa kreće defile, ne znam tačno kojim ulicama idemo, nije ni bitno, svim ulicama, prosto... Pa po centru je, da. Po centru, da. I naravno, posle toga kraće odmori i kreću svirke do duboko u noć. S tim da je možda bitno reći, znači da i u petak imamo 4 benda, pored SARS imamo još 3 benda. Evo kada ćemo, No Limit, Madrasi i Lucky Cash. Da, tako je. A u subotu Voltron, Midgard, Feud i Sveti Graal. Većinom su bendovi iz Kikinde, je li te? Ne, No Limit je bend iz Kikinde, Madrasi i bend je iz Drenjanina, SARS su Beograđani, Lucky Cash, ja mislim da su... Topola, je li je tako? Ne, ne, ja mislim da su ovi iz Crnje. Onda imate Voltron, onako... Oni su dobri, oni su fenomenali, bar koliko smo čuli. Ne znam tačno odakle je Voltron, onako, znam da je Midgard iz Šapca i znam da je Sveti Graal iz Preševa. Ja ne bih mogla, a da ne kažem da je No Limits često organizovao humanitarne akcije i da vas uvijek viđemo kada je Deda Mraz u pitanju, podela paketića, da izlazite u susret kad god vas pozovu, tako da je to jedna lepa priča kada ste vi u pitanju. Nažalost, ove godine nismo mogli motorima, nažalost nas i dece, bio je veliki sneg, ali smo naravno bili tu i uradili smo ono što radimo svaki godin, naravno to je tako i to će tako i ostati. Kad god možemo i kakva god akcija da je u pitanju, mi ćemo učestvovati. Sad sledeće subote 30. bit će akcija ovde na trgu, festival sporta, naravno bit ćemo i tu, predstavit ćemo klub, ljudi će moći da se stikaju na motorima, možda ćemo uspeti nekog i da provozamo po trgu malo i tako. To su lepa dešavanja, otvorili ste se potpuno prema građanima, to smo primetili i sugrađani, ja sam čak imala situaciju da ste nam pomogli u jednoj akciji što se tiče nas, Ketovaca, naš kikinski ekip tinejdžera, izašli su No Limits onako baš u susret na pravi prijateljski način, tako da ste prijatelji grada i to je vrlo bitno. Pa mi smo građani ovog grada, svi smo se mi rodili ovde, živimo ovde, nameravamo da ostanemo, tako da prosto dišemo i radimo sa svojim gradom. A nećete otići negde, s obzirom da ste vi organizator, koliko znamo, jeste i ove godine bili u organizaciji, to ćete biti simpozijuma Tera. Da. I kažete da kroz svoje skulpture izražavate umetničku slobodu u duhu rock'n'rolla. Jel te? Da. Da, ja upravo u kolima imam nekoliko svojih skulptura koja ću da poklonim klubu sad, kako smo ga lepo uredili, sredili, nekoliko karikatura poznatih rockera će biti u klubu. Da, nešto u zadnje vreme, što zbog obaveza na poslu, što zbog obaveza na fakultetu, nisam nastavio tu priču, ali ta priča uvek aktualna i ja ću je naravno s vremena na vreme i se vraćati. Da, možemo vas vidjeti na motoru ili što se tiče Tere tamo. Da, u Otiljevo. Da, u Otiljevo. Od prilike, ja mislim da smo rekli sve što god je bilo, nismo ni upola. Ali još jednom ćemo samo ponoviti, znači sledeći vikend, to je sutra i prekosutra, petak i subota u Kikindi 6 i festival, moto festival, moto muzički festival ili moto susret, tako da pozivamo sve sugrađane da dođu, imate savršeno, mogu da se pohvale, No Limitsi, PR jedan drugi savršeno, ste sve rekli sve što treba. Možemo da se pohvalimo da imamo jako dobro mesto i da imamo jak klub i grad koji stoji iz njega, to je jako važno, tako da... Mislim da je... provod zagarantovan. Suma je od 300.000 dinara, je li ta opština je finansirana? Opština nam je dala kroz ovaj svog konkursa 290.000 dinara i dobili smo kroz ove od NIS-a, od ovog konkursa, još 300.000 dinara i opština je rekla da će nam pomoći još u vezi razlasa Bine i svega toga, tako da je, znači, ta suma će okvirno biti, znači, sve što nam je opština pomogla, oko 800.000 dinara. Kao što sam rekao, mi smo zahvalni Skupštini opštine Kikinda, mi smo zahvalni kroz ove predstavnika opštine gospodinu Markovu, koji se angažuje u vezi svega toga. S druge strane, moramo da kažemo da su se i gradske službe, to je javna preduzeća, angažovala, prosto na Starom jezeru se i sređuje, znači trava je potpuno sređena, mislim da ćemo uspjeti da rešimo da bude i vodoskok onako na jezeru, biće urađena rasveta, onako potpuno te neke sjelice što su možda pregorele će biti zamenjene, tako da će prostor dobiti ponovo onako sjaj koji treba da ima, siguran sam da će biti lep ugođaj, mislim da ćemo možda imati sreće s vremenom, kažem, ja sam gledao prognozu, imam, stalno gledamo tu neku prognozu, ako kiša malo bude poprskala, ipak će biti 26-27 stepeni. Da, to kažu sutra, i to u večnim satima malo kiše. Da, u tom smislu, ali
ali u druge strane to može onako da poboljša taj neki ubuđaj svega toga, toga što je trava dole, pošto je trava dole, tako da i beton, tako da sam siguran da neće biti kao zove blata i svega toga, onako, iskoristuju priliku da pozovem sve naše sugrađane, znači sutra uveče SARS, onako, subota veče Feud, siguran sam da će ono provod biti onako sjajan, da će svirka biti sjajna i da će svi oni koji budu došli onako zajedno sa svima nama imati jedan fantastičan ugođaj i biti ponosni na to što su građani opštine Kikinde. Naravno da ne zaboravimo, svi ljubitelji motora, ceo dan petak, ceo dan subota, mogu da vidi sjajne mašine. I da se raspitaju ako hoće da kupe. Naravno. Ako hoće da poprave, evo tu sam, da. Naravno, i da uživaju oldtimerima, onako da živaju igrama, da se provozaju gradom i siguran sam da će svi oni gosti koji budu došli sa strane imati ono fantastičan osjećaj da su došli u jednu sredinu koja prosto ono, je topla i prijemčiva za sve to i da će ta poruka onako nama kao gradu biti poslata onako u razne zemlje i razne neke druge gradove odakle će nam doći gosti. I sad sam sigurna, nećemo jesti ni buđav lebac, ali ćemo vidjeti lutku zbog koje će oni biti rešeni da večno sa njom plešu, jel te? U stilu Sarsa. Tako da verujem da je ove godine, u ostalom navikli smo da nam priredite lepe manifestacije, lepe uguđe i tu su bili Divlje jagode, tu je bio Alen Islamović, tu su bili stvarno izvučne imena koje Kikinda je to imala mogućnost, što kažete, 200 dinara, a kompletan doživljaj. Atomsko sklonište. Atomsko sklonište, deda, zaboravim. Da. Nikako. Poštovani gledalci, bila je emisija Gradska hronika u kojoj su nam gosti bili predstavnici motokluba No Limits, Duško Radaković i Jovan Blat. Ja se vama zahvaljujem. Hvala vama. Prijatno i drugo gledanje.